Ćao, dragi moje žene. Evo nas u još jednom videu o potrošenim proizvodima. I upravo ću sad ovdje vam pokazati šta sve imam u ovoj kesi. Ima svega i svačega. Nisam ništa razvrstala po kategorijama, pa ćemo ići random onako kako budem vadila iz ove kese. Prvo što sam dohvatila, to je ovaj Violeta omekšivač Coral Sea. Ovo sam kupila u Hrvatskoj, jako je lep miris, ovo je ponovljena kupovina, već sam jedan ovakav koristila, ali pink boje. Prelepo miriše, ostavlja garderobu baš mirišljavo i nije čudo što je ovaj brend ovoliko poznat u Hrvatskoj. Violeta kod nas ima dostupnih, koliko znam, nekih toaletnih papira, maramica i tako to, ali nisam vidjela omekšivače. Ako vi znate da ih ima, pišite mi dole u komentarima, baš bih voljela da kupim ponovo, pošto ne znam kada ću sad ići u Hrvatsku. Još jedan omekšivač, ovo je Tesori Oriente, pardon, evo ovako. Znate da kupujem sve iz ove linije, jako su mi lepi mirisi, ja volim ove aromatične, začinske, da tako kažem, orientalne mirise. Ovaj je posebno lep. Tako da za svu moju preporuku ja uvek čekam kada je na nekoj akciji u DM-u ili Liliju, pa kupim onda da ne bih plaćala punu cenu. Inače, pakovanje je od 750 ml. Kad smo već kod veša, potrošila sam i ove Lenor perlice za mirisni veš. Ovo kupujem, kao što sam 100 puta rekla do sada, u Hrvatskoj. Ovdje kod nas nema da se kupi, bar nema Lenor i Silan koje ja tamo kupujem. Tako da predivan jedan miris, imam još 4-5 pakovanja ovakvih u šteku, naravno samo drugih mirisa. I prvom prilikom kad budem ponovo išla do Hrvatske, kupit ću naravno ponovo. Što se tiče mirisa stana, da tako kažem, potrošila sam ovaj Ayurvik. Ovo je neki sa mirisom Moon Lily, neko belo cveće, tako nešto. Bio je fin. Ja uvek kupujem ove Ayurvikove, nekako su mi najbolji. Čula sam i za Dekmitove da nisu loši i da mogu da stanu u ovaj aparat koji ja imam. Tako da ću vjerojatno kupiti jedan i u DM-u da isprobam. A ovaj za svaku preporuku, kao i svaki Ayurvikov miris. Što se tiče sapuna, potrošili smo ovaj Tesori Oriente sapun, on dolazi u ovoj zaštitnoj folijici. Oni su vam vrlo povoljni u DM-u, za Lili ne znam, ja u DM-u ovo kupujem. Znate da volim celu liniju Tesori Oriente, sudeći po tome da sam potrošila i omekšivač. Ovo mi se jako dopada i svi sapuni iz ove kolekcije su zaista lepi, dugo traju, kremasti su. Ne raspadaju se na lavabou ili već gdje ga držite. Baš onako ostaju kako jesu, kakvog je treba da budu oblika i jako lijepo mirišu na rukama. Čak i posle pranja. Hajde malo da spomenemo i kozmetiku za pse. Potrošili smo ovaj, tačnije ostalo je vrlo malo, ali mislim da neće biti dovoljno za jedan kupanjac, ali sačuvat ću ovo malo, pa kad budemo dokupili iskoristit ću i ovo. Ali ovo nam definitivno nije dovoljno za jedno kupanje. Ovo je šampon za bele pse. Mogu vam reći da zaista je dobar. Ko ima bele kuce, verujte mi na reč, posle ovoga dlaka im bude toliko lepa i bela, mekana, lepo miriše, da ja nemam reči, zaista. Baš mi se dopada. Ovaj šampon nije baš jeftin, mislim da je bio oko 1000 dinara, ali nama zaista dugo traje, jer ova dva čepića otprilike ja potrošim lutku kad kupam. Tako da sve moje preporuke za ovaj šampon. Kad smo malo pre već bili kod sapuna, hajde da spomenem i ovaj Alverde, tečni sapun za ruke sa lavandom. Ljudi moji, ovo je predivan miris. Ja volim ovakve sapune, ali ajde što je lep miris, nego što je i tekstura ovog sapuna jako čudna. Onako je malo sluzava, kako bih vam objasnila, ali opet lepo peni i zadržava se malo taj miris na rukama. Meni se jako sviđaju ovi prirodni preparati, što prirodnije može, jel? Tako da za svaku preporuku, mislim da ima još i miris sa limunom, nisam sigurna, ali svakako ću iskoristiti i probati i taj drugi, odnosno svaki koji se pojavi, jer ovi Alverde tečni sapune su me zaista oduševili. Potrošen je gel za duširanje od dinje, sorbet dinja.
ovo sam kupila u onoj radnji na Vidikovcu koju vam često pominjem. Bio je nešto jeftin, da li je bio 130 dinara, tako nešto. Jako mi se dopada, miris dinje, posebno moj Vuk voli, tako da je ovo potrošio on uglavnom. Hajde dok mi svetlo, odnosno sunce ne zađe, da snimim još par ovih proizvoda. Potrošila sam ova dva Denkt Meat sredstva za pranje posuđa. Mogu vam reći da su mi bili ok. Ja volim ove da probam, zato što su uglavnom to neke limitirane edicije, tako da šta ja znam, meni se sviđaju. Jedino što im je mana, to je što ih jako brzo nekako potrošim. Čini mi se da mi najduže traje taš, koji znate da redovno kupujem. Potrošila sam i ove Klinikove maramice. Ovo su toaletni oni papiri, tako da njih, sad sam kupila čini mi se baš i Violeta brand, da probam. Ove nisu bili loši, malo su se kidali za moj ukus, bili su premekani, ali eto probat ću i ove Violetine pa vam javljam utiske. Potrošeno je i ovo ulje za intimnu higijenu, za pranje. Ostalo je još vrlo malo, ali to ću vratno večeras iskoristiti pa da bacim posle ovo, da ne čuvam za sljedeći mjesec. Laktak oil. Ovo Laktak Kid ulje za intimnu, odnosno za pranje intimne regije. Nije loše, nema neki miris, ima vrlo, vrlo blag miris. Uljane teksture, lepo peni. Vrlo malo je potrebna količina da se operete, jel, sa ovim, ne treba mnogo. I ne znam da li ću kupiti ponovo, samo zato što mi se čini mi se jako brzo potrošilo. Naravno, koristila sam ga svaki dan, ali baš ovolikom brzinom da se potroši, nemam pojma. Pokušavala sam, malo je ovaj dozer, možda veća rupica, pa mi uvek više izađe, ali u svakom slučaju nije loše. Probat ću iz ove kolekcije, mislim da imaju i baš gelove, nisu uljani, ovo je jedini bio uljan, ali eto, ako budem uzela, javit ću vam utiske i o tome. Hajde da vam pokažem i dve maske koje sam potrošila za lice. Ovo je ona maska za hidrataciju sa krastavce, meni se nikako nije svidela. Ovo je ona ruska kozmetika, neka, piše da je za hidriranje, za protiv bora, ali ovo je tipa maska kao kremica, ostavi se da deluje pa se posle ispere. Meni ovakav tip kreme ne odgovara, posebno me kod ove gušio miris jer imam osjećaj kao da sam nanela tartar sos na lice i jednostavno mi se nije dopala. Dok ova maska se pokazala sjajna i verovatno ću naručivati opet iz Alexander Cosmeticsa. Imam još par komada iz ove linije, samo su druge boje, ali sve su za minimiziranje pora. Tako da, eto, javljam utiske, ali svaka preporuka za ove maskice. Potrošili smo i dve paste za zube, obe su bile dobre, ova posebno mi se dopala. Sad sam opet kupila onu Angelika ili Angelika, kako se već čita, sa eukaliptusom i mentom. Nije loša, ali za moj ukus je nekako blaga. Ali ja ti pričat ću vam malo detaljnije kad budem potrošila. I kupila sam danas onu redovnu Colgate sa limunom koju redovno koristimo, ali recimo da ove dve nisu bile loše. O ovoj maskici sam vam pričala da mi je ostalo vrlo malo i da se ona nekako skorela dole. Skroz je tvrda kao kamen. Tako da ću ovo naravno baciti, ali dok sam je koristila nije bila loša. Ovo je maska, opet kažem, one koje ja ne volim, poput kreme. Ostavi se da deluje pa se zatim ispere, od Balea brand. Naravno neću više kupiti jer više ni nema u prodaji, pretpostavljam. Tako da nije činila ništa posebno, mogu vam reći. Kao neka krema koja se namaže pa se posle ispere, ništa posebno nisam primetila kod nje. Potrošila sam i ovaj peeling za telo od Body Shopa sa mirisom mandarine. Ovdje je ostalo kao nešto malo, ali to je toliko lepljivo i ne može da se spusti da nemam pojma. Ovo toliko lepo miriše da ja vama zaista ne mogu ovo da dočaram rečima. Zamislite najslađe i najsočnije mandarine i s time da se kupate. Eto tako. Peeling kao peeling je vrlo blag. Čak što više mislim da se može koristiti za svaki dan. Dok ovaj miris je mene prosto oduševljavao, ono i peni, ovo je kao neka kupka u suštini sa nekim peelingom. Mislim da ovo nema kod nas u Body Shopu da se kupi, ovo sam ja dobila drugarice
još davnih dana i vuklo mi se tu vuklo i ajde rekao da ga potrošim konačno. Mada mislim da bi bilo bolje da sam sačuvala za zimu, jer ovaj miris je fantazija. Potrošila sam i L'Orealov serum za hidrataciju, to je ovaj čuveni Hydra Genius. Pakovanje je dosta veliko i ja vam preporučujem, ako niste do sada probali ovaj serum, da ga obavezno probate. Ja ću verovatno kupiti drugi, ali vidjet ću. Ako mi ne iskrsne neki drugi da probam, onda ću uzeti neki drugi, ako ne, uzet ću ponovo ovaj sigurno. I za kraj, potrošila sam ovu Kofe Mimi ili Kafe Mimi kremicu za ruke sa mirisom mandarine. Sadrži neka ulja, shea butter. Uglavnom ova krema obećava da će protiv starenja kože ruku i čini mi se da je fina, bila je malo masnija, moram priznati, i mislim da bi mi više odgovarala u nekom zimskom periodu, ali i sada je poslužila, ja sam je celu potrošila, nema više ništa u njoj. Ali miris, evo malo je nešto ostalo na dnu, ali miris je fantastičan ove kreme, fantastičan. Jako lepo miriše na mandarinu i ako volite te citrusne mirise, ova kremica će vam se sigurno svidjeti. To bi bilo to od mene u ovim potrošenim proizvodima. Namerno sam sad snimila, još nije kraj meseca, ali mi verovatno u sredu putujemo na par dana u Vrnjačku Banju, pa ćemo se vratiti tek 1. i 2. augusta. Pa eto da imate ovaj video da pogledate, da znate šta sam to trošila u proteklom mesecu. Naravno, očekuju vas i neki lep vlog iz Vrnjačke Banje. Gledat ću da to bude malo kraći vlog, travel vlog od ovih što sam do sad snimala. I ubacivat ću malo više priče u vlog, da ne bude samo muzika i onako predeli. Gledat ću da bude zanimljiviji. Tako da to je to za sad. Ljubim vas puno. I vidimo se u nekom sljedećem videu.